Pa vidjeli smo mi to, pa jesmo bre mi to. Ja, ko je napravio ovu lepu kućicu ovde? Pa zna se bre, ja sam napravio tu kućicu, a nažalost ljudi nisam snimao, znači ja sam kao ono snimao, to jest, ali nisam! Zato što mi se snimanje nešto nije snimalo. Ne znam što! Lucam. Tako da, danas igrat ćemo Minecraft dvojka, vidio sam da vam se dosta sviđa. Ja sam rekao, ajde da snimamo i već prvu, tako da, evo kao što vidite, ovaj, kad otvaram ovaj chest, vidjet ćete brda stvari. Da, evo, vidite ovo ovdje, pa nemamo ništa, pa naravno ljudi, nemamo ništa u kuću, kako bez veze. Sada u današnjem klipu ćemo ići u ovaj, u pećinu ljudi da tražimo malo ovaj Arion, brate, sad ću tu bijem sa svoj pickaxe. Evo ga, ali ako hoćete još Minecrafta, ovakve ih testimamo, da iscepimo, zalepite taj like, ajmo ljudi, 15 lajka za još Minecrafta, da nastavimo malo ljudi, znači nastavak. Dođi vamo pikče. Dođi vamo! Šta mi tu begaš, jo? O! Dođi vamo da mi tu, vidiš tam begam, nisam gori udario. A! Po dupe, po dupe! A! Ubrate, imamo četiri! Pod hitno treba nam mač, čekaj, idemo ovamo. Idemo ovamo, opa. O, vidi koliko su ovdje! E, ovce, ovce, ovce mi treba za ovaj, za krevet. Za krevet. Imamo dva, još jedan, evo ga, ti ćeš biti treći. Dođi ovamo! Nemoj da begaš. Oh yeah, tri imamo mesa koliko da vam duša hoće. Čekaj da ubijemo još ovih dva pika, ali... Jao, vidite ljudi, konići, konići! Au, evo, daj mi pre... Evo, htio sam da krenem sa snimanje i puče mi creeper ljudi. Znači, brate, puko je creeper pored moje oči, nemoguće. A htio sam da ga ubijem, da uzmem onaj barut. Idemo časkom da napravimo krevetač. Kreveti, krevet! Ovako, ajmo. E, ako je lepa kuća, zalepite taj like. Krevet. Šta nam još treba? Čest imamo, tako da sad jel? Ja mislim, treba nam ovo, onaj br... kako se zvaš? Ali okej, nećemo u dalješem klipu. Evo, prozori nam trebaju, prozori. Okej, napravili smo ljudi da padne mrak, da bismo ovdje spavali. Znate, kad će idemo u pećinu, može nešto da se desi, tipa da se zgubimo. I da nas neko ubije, pa zato morat ćemo da prespavamo ovdje da bi imali spawn point. Znači da se spavnujemo ovdje u našu kuću. Brate, ako zgubim kuću ne znam gdje ću, tako da, brate, moramo tamo da idemo. Čujete, zombi ima već, brate, ono... Tako da... Jao, gdje samo creeper ima, čoveče! Mrš! Mrš! Bogaj, broj! Ne, put ti tamo negdje! U, brate... Ajoj. Creeper u jedan. Dobro što nas pomnalo u kući, ja vidim gdje smo crknuli, dobro je. Brate, koka rupa. Ču zabit, ču zabit. Ja ću malo i da čujete malo. Znate koliko mi se čuje u uši. Stavio sam slušalice, tako da ne krenemo više da tražimo dijamanti, dijamanti, sve dijamanti. Opa, pa vrati mi imamo već od kajeru. Imamo tri ono, brate. Više nego tri, više. Brate, vidi koliko ima ovdje ajžena. Treba nam ljudi, coal nam treba, ne ovo, coal. Kako sad ja uđem ovdje, a nemamo coal? Ajde, čekaj, možemo ovako. Čekajte, vidim ovdje jednu rupčinu. Skočimo čisto. Vrati, vidim tamo coal. Ne. Okej, vidi za koliko je falilo da upaljamo ovdje u rupu. Tako da ajde uzmi taj coal. Nažalost nismo poneli crafted table pa ćemo morati da craftujemo. Zato sam poneo brate drva koliko nam duša hoće. Ej, nadam se ljudi da ćemo se nekako vratiti napoje. Evo ovako da uzmemo čisto brdo nam treba, brdo coala. Rekao sam ako hoćete nastavak Minecrafta, brate obavezno like. Vidio sam da vam se dosta svidjela prva epizoda. 4 lajka.
Pogledajte ako niste. Imaćete link u opisu. Tako. Ubrate, vidi koliko kraftim tebe, možemo da kraftujemo. Pošto ima mnogo drveća, znači stavit ćemo taj kraftim tu. Ok, treba nam kraftim tebe za ovi lampe, ali ok, lampe. Napravit ćemo još dosta. Ceo brate, sve ovo. Brate, 32! Šta je oček da metemo samo čest? Znači, gde ćemo sad? Pa idemo doli, doli i dole, sve dublje i dublje da nađemo dijamanti. Ok, ovdje imamo kol, to nam sad ne treba trenutno. Imamo dosta baklje. Ali treba će nam da ispečemo nešto, ovdje imamo Ariona. Tamo ćemo sad da napraviti metalni pik, ljudi. Metalni pik. Ali to ću najverovatnije van kamere, zato što... Brate, sada treba da uzmem kamenje da bi napravio špore, pa posle dok se to ispeče, brate, ono... 10 minuta to ništa nismo uradili, tako da vidimo se kasnije. Okej, ovdje nam se peče, brate, Arjan. Imamo 6. Okej, uzet ćemo to. Brate, idemo odmah, kraftujemo novi... mačvi. Čekaj, vidimo šta nam treba. Steak. Brate, kraftuj, brate, šta ono. Idemo sve, brate, kraftuj. Prvo što ćemo uzeti je ovaj ovdje. Pa ćemo uzeti jedan mač. I, brate, se moramo ovdje sve ovo, znači ovo ovdje, a da ne možemo da ga stavimo, ne znam što je. Šta je to, čekaj, bam to, drva može da nam poslužu i ovo je ovdje mali. Tako da, i naravno treba će nam ovo drvo da stavimo ovdje, i bakle. Tako da i treba da ispečemo ona, čekaj, koliko nam treba za ispeći. Chestplate. Znači imamo dva, ovdje nam treba 3, 4, 5, 6, 7. Ok, napravit ćemo mi to sad. Bam. Evo ga, chestplate. Nemamo dovoljno za chestplate, jel? Jedan nam fali. Ok, napravit ćemo ljudi da bi mogu da hodam i... A, nema više za kapu. A daj! Idemo, znači... A, pa daju mi slušali... se padaju. Tako. Ovo je u potrazi za još. Ali bar smo napravili ovo što sada ima. Imamo, to je. Tako da idemo dalje, idemo dalje. Ovaj pikeks koliko ljudi, mogli smo da stanemo bez pikeksa. Ovo ide gore? Šta? Pa neću ja gore. Šta je ovdje? Vidio sam nešto. Dobro, okej. Uuu, brate, šta je ono tamo? Uuu, to nam treba, lava. Ej, da imamo trijajna da pokupimo lavu, ali nam, što je najveće, ne treba. Šta je ovo? A! Zombi, kojega ne vidim. Brate, otkud ovdje voda? Vidi kako su poređene ove pečurke. Šta? Mogu li ja da jedem ove pečurke? Kako ja ću ih sad sve pokupim? A ne mogu. Ujoj, i napolje pada kiša. Čekajte da zatvorimo ovu lavu nekako. Evo sam se ovo ovde. Samo da ne upadim. Ako ja upadim jedno, brate, ja sam ga... Znate, nagrabusio. Ne volim toliko ove lave. Lele. A! Upašću bre, uspaću, uspaću. Aj, aj, zatvori se, aj, aj. Ćao! Znači, sada idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Vate, vidite koliko je velika ova pećina. Znači, idemo da, ovdje, dublje, dublje idemo ljudi, šta je ima tamo? Ok, idemo tamo. Evo ga, idemo, pravimo neki krug. Evo nam još arena. Znate, ja sam mogu da napravim kon... Što sam zombija?
Ne znam da li vi to čujete, ali ja čujem. Pa jesam ga čuo. Ako čujete, taj like. Ako ne čujete, isto. Tako, idemo dalje. Mislim da sam ga tamo... Dobro. Toče? Aha, tu si. A! What? Jeste vidjeli koliko su krenuli na mene? Ne! Ti me gura neki zombi. Čujem kako hoda. Nemoj, molim te, zombi. Ali, brate! Kakva je ova rupčina? Ajde si lazi dole. Kako da siđem dole? Znači, idemo ljudi blok po glop. O! Bakli. Lele! Gore, gore! Vidite ljudi gore? Kako sad ćemo tamo, ej? Ja mislim ljudi da ćemo negdje drugdje sada napraviti kuću, pošto najverovatno nikad nećemo se vratiti u onu našu staru kuću. Smo imali i krevet i sve živo. Ali šta ćeš, ideš dalje, ideš dalje. Pokupi ovaj Arion, Arion. Okej. A! Vidi lavu! Vate. Juj! O! Malo da padem, za malo da padem. Sada nađemo diamond nikad nećemo. Tako da, ulazimo dole. Ulazimo, bam! Auuu, čim da skačemo ovako. Vidite tamo zombija. Ovako da postavim jednu baklju. Da vidim da li će doći ovaj zombi na mene. Ajde, ajde, dođi, dođi. Opa, redstone. A gdje ima redstone, to znači ima i... Dijamantiće. Šta? Šta ga... Hvala, hvala. Trebaće nam ovaj redstone. Ne znam što, ali ipak. Ej, nemoguće da nismo još došli dijamantići. Mi ćemo ljudi sada probati odavde da izađemo. Pošto koliko ja vidim teško je da se popnemo ponovo gore. Ajde. Izađi! Ne, ne, ne! Ne smijem ljudi, moramo da probamo da idemo. Au! Oho, evo ga. Znači, idemo ovo, ljudi moji. Da vidimo šta ima, nema bake. Bake. Evo ga, idemo dalje. Oho! Našli smo dijamantići, to smo postavili baklju, brate. Auuu! Čekaj da ne postavimo ovdje ovako. Koliko li ih ima sad? Znači idemo, jedan, dva, tri, vidi ga, četiri, pet, šest, i koliko imamo sad sve ukupno? Šest dijamanta! Opa! Bukvalno, brate, sad ima odmah nešto da napravimo tih dijamanta.